U toku emisije Izvor potrčaka svađa Dejana Dragojevića i Dalile Dragojević se nastavila. On se indirektno obraća mom ocu i govori da su moje pare prokleto zarađene, drala se Dalila, pa je od besa gađala Dejana flašama. Nakon sprečenog haosa, Dalila je nastavila izlaganje. Htela sam da ga pošaljem na hadž, jer mu je to životna želja. Ja sam želela da ga tamo pošaljem, a Džukela je danas rekla kako nemam pravo da obradujem oca jer sam prostitucijom ovde uspela. Kajam se za svaku godinu sa tobom. On tačno zna gde mene da udari, da bih ja napravila ono što bih napravila. Što ne kažeš ljudima da si promenio veru, pitala je Dalila. Imam pravo da ne kažem, smejao se Dejan. Što ne kažeš da ideš u džamiju da se klanjaš, imam dokaze, rekla je Dalila.